Polako. Polako, vidi šta radi, vidi šta radi, polako. Oseti, oseti. Pa, tako je, na njega, na njega. Ništa nema tu. Nemoj da budeš slavno na leđima, stani malo na stranu. Na bok, na bok. To, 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 to. Levo koleno iza. Sad ću da vidim. Mio, jel možda snimaš ili? Hvala tvoje. Tak. Moraš da radiš, izađi iz tog lockdowna. Izađi iz lockdowna. Izvuci koleno. Tako je! Još! Imaš tu ruku izolovanu, polako, kontrola, nemoj da budeš, nemoj da baciš poziciju. Tako je, sad sačekaj malo, polako. Imaš izolovanu ruku, polako, polako. Bravo! Buci cevanicu! Buci cevanicu! Glava ka dole! Glava ka dole!